Dragi naši, dobro jutro i dobrodošli u naš novi video. Pitate se kam ja idem? Ha, ja idem na Goljaka. Ha, ne idem ja sam, ja idem u duet. Idem sa policajkom Jenny i sam ja u tom. Da. Čita, eto, vidjeli ste jučerašnje videe. Tekli smo, ručkali smo, svašta nešto. I tako. Danas je znači 46. Tako je. I redoviti Goljak. No. 9.45. I sad smo upravo malo predunosili do sad. Od kuće skoro pa do sad. I sad smo ga stavili u kolica ponovno. I ništa, idemo prema Goljaku ponovno. Tako. Zeto prijevoz je sada nešto blokiran i gledat ćemo mi pjesem. E, mi ćemo to da izvidimo, mi idemo ko policija i da prijavimo gradonačelniku Tomislavu Tomaševiću da izvoli se primiti prosla i da malo uredi taj javni gradski prijevoz. I tako nešto. Eto. Bio sam ničer po mališu kod zake. I tako. A danas idemo, eto još par dana za nekakvog pregleda, 14. Znači danas 10 dana. I... Nas prije tog pregleda 12.6. imamo jednu iz terapije. I onda bi da. Trebali ajde. Onda bi trebali biti vidješ ovaj vozi stare kokine posle. I onda nam je ne znam zašto da nam je još termin. A dobro, ovako ga mi storniramo. Ali je dana 1.7. Dobro, ako ovaj kaže da ne treba više god. Pa dobro, da. 1.7. Ajde, ćemo morati. Valjda ga je reda radi dala samo. Jel, valjda se... Ovo vidjeli su. Ovo je... Če, kad ide na godišnji 24. Da, isto, mislim da je rekao da isto kao i mi. Da je taj tjedan isto i ona nam ono kao i mi. I hvala tjedan dana. Da, sad ću mi vidjeti. Da ćemo mi Ljube vidjeti. Eto ga. Ja nijednu fotku nisam kresnio. Znači kak je moja Ljuba vodni najde. Želim biti Mikita, a mi obitelj Mikita smo nasmijeni. Zračimo pozitivom. Gazimo šljam. Da. Obitelj Mikita gazi šljam. Tako. Ma, zedam se ljudi, ja imam malo zajebanice. Ove orbi žvake više ne gledam. A to je nekad tako bilo lijepo. Nisu ovi. To je Lidlova marka. Ah, bogat. Pa dobro, meni su dobro. Švačan kondom. Koda kondom izdvačim. Znaš koje su meni najbolje žvaki, sad to idem kad budem išao ovaj, koje ću ja sebi kupiti. Huba, buba žvake.
to su žvake za bebače od 0 do 6 mjeseci. Joj, ja sam se tog nakupovao, ja sam za tim bio luk. Buba, buba. Eko, buba, buba, eto da. Mladi novog kanala. Dobro, došli u Kuba Buba. Kuba Buba Buba Kuba. E, je. E, danas su. Onda bude hvala. Idem te jedno. Pa juče su bila, sam došli. Nisu bili su novi tebe. No, a TV ti bila u utakmici. Nisu bili. Vidiš da su im vijesti bila iza 8 sati, 9 kad je. Ali da smo Makedonce zdrmali, jesu. Malo mi ih je žao zato što je to kvalitetan narod i stvarno to je zemlja u kojoj se ja čak vidim. Ono, tamo su svi dobrotvori i pomažu si jedan drugima i eto vidiš kako je to što pomažu svima. I zdravoj djeci, i bolesnima, i starima, i nemoćnima, i stvarno. Šta? Nešto propalo ili cijeli gledi? Tako da, da, je, je, tako je bilo i malo mi se žao, Bože. I tako. Te okruga. Oni su mogli da sebi i blizu njih pobjeda. A, da. Ne, pa. Nekad ne, nekad su. Ali su lijepo igrali, sviđa mi se nikoga. Pa Ivane, daj se saberi. Pa ne možeš. Stalno, ne možeš, neću ti nositi. Neću. Udodam. Aj spavati. Ne, moram spavat malo jer mi nemamo vremena. A tramvaj na vodu pek trga ne znam. Tako je. Moram se malo smiriti. I da bi biće to okej. Ovo je što sam ti htio reći. Pa mogli smo nešto bijeti, ali što da mi se sviđa, sviđa mi se. Lijepo su igrali prijateljsku utakmicu i to kad bi se ti klubovi ponašali i kad bi to igrali ovako kako su igrali ovi. Nema, a dobro, gledaj, deci se, teren je to. Gubnu se glavom. Gubnu se svašta, ono, gledaj, klizi. Ali ne kužiš, ono, kad ti baš namjerno ideš na našeg igrača i frkneš ga šakom u nos ili nogom u među noge ili... Čekaj, kakva je to igra? Čovječ. Šta ti? Daj, igraj ko čovjek, nemoj igrat ko stoka. Nema igrati kao stoka, igra kao čovjek. A sad, Bože moj, ako izgubiš, izgubiš. Mora se snaći sa porazom. Ne znaš, ne znam. Dok tako sve je ono. Sada... Jednostavno... Tako je kako. Oni tako kenkipke stavljaju. Da. Oh,
203. Tak a pěha, možná. To je fajn, to dále, to je to je super, okej, chuj. Čudno da više Marina nema vremena da se javi taj put. A kao kumovi smo, ono. Čemu to sve? Ajde, okej, okay, za Doru mi nije toliko ono, okej, okay, ako nam bude tebi kuma, meni možda nije ni kum, pa ajde, ali ono, okej, okay, bit ćemo obitelj, ali kužiš, ali... Tako da... Kako se odselila, malo povukla odselila. A gledaj, povukla se. Božina, što si? Daj, pogledajš, biti valda došla. Znači. Bi ona pomogla, ja kažem, ona se je pokazala kad nije trebalo. Stvarno je žena sjela za volan i dovegla. Ali negdje na Draško. Ne znam, idemo pa ćemo vidjeti da se ja ne bi izgubio vrijeme. Lijep je dan i imamo vremena i dobro. I voze, voze, ne voze. Što se? Tako da kaže. Tako je, kako je Božina. Hvala svi skreću na Patriću, ne znam. Tako da, nisam. To je sve tako kako je, a Bože moj, nemaš ti drugače. Ja sam ali je to i novio kabel, gdje je to sve novo uređeno. Vidiš ti kao, nema više. Nije lana. A čuj, od kak je Tomašević, on je počeo podignuo je cijenu na parkingu i ovi koji su imali te restorane i to, jele ćeš plaćati ili ćete ih seliti. Nema više. Gotovo je. Ako smo mi uspjeli izdrmat plinaru u Čakovec, a di je, ipak je to jaka kuća u Hrvatskoj i sve, i koliko stanova ima i koliko novih zgrada i starih zgrada i svega, pa smo uspjeli to zdrmat, znači otić u Čakovec, za njima nosimo kapital naš, ne onda, žalim nešto šta mi živim na Hrvatskoj. I onda se mi ljutimo kad je Sinader podo in. I onda... O čem je to? Kad je to sve i počelo. Da. Ali je fučkaš ti Hrvatsku u kojoj je sve prodano. Banke naše nisu. Svi ovi operateri naši nisu. Mi nemamo ni jelo naše. Ovo sve kad kupuješ u trgovini i ovo zašto oni hoću placu nešto. Gotovo je sa domaćim, nema. Onda neće biti domaće jagoda, kruška, šljiva, paradajz, kratovci. Onda ako ćeš tamo uzgojiti, ako ćeš sjeti uzgojati. Ako ne bude... Ako ćeš smjeti uzgajati sam za svoje potrebe, da. Određeni gnoj, određene vrstine, recimo. Ti možeš ko ovo, kad imaš sam svoj grunt. 50-100 kila možda.
ako bude godišnje se može da, ali vidiš, doma uzgajati. Ja, ali vidiš ovaj sam moj gruntak. Ona recimo, ti njima plaćaš 600 kuna mjesečno i oni uzgajaju umjesto tebe, ali to opet plaćaš. E sad, koliko je to zdravo i koliko je to uzgajano sa voljom i svime, to je jako veliko pitanje. Znači, to je, to su činjenice. To su velike činjenice. Jer on ima dudu, možda u dudom plaću. Evo sine, jesi to htio? Ja ću ga imat... Nemoj bacit. Ne, ja ću ga imat utvoreno kada vidim. Kužić, tako da on... Ivane, nemamo vremena, saberi se. Nemamo vremena, moramo stići na vrijeme, ako hoćeš da kažem, izgubi termin, izgubi ga. Učka se. Drugi termin dobit nećeš. A i ona je bezobrazna isto. 15 do 10, 15 do ovo. Šta ne ostavi svaki dan u 15 sati i gotovo. Ali to će reći doktor, neće se više s njim. I s njom zajebavat. Neki zvole mi dati i da mi se odmah složi termin. Ako se nastavi. I gotovo, neću ja više. Zna otkud idemo i da nam treba vremenski tramvajem, autom, čime god, proći kroz cijeli grad, ono. No, mislim da je i naša pedijatrica malo zaigrala motke. Možda je trebala malo pričekati i vidjeti kako se stvari savjetuju. A ne, ona je mlada, ona ima samo 4 godine radnog iskustva i ona hoće biti sigurna, ona hoće ovo, ona hoće ovo. Bolje je ma znam, ali ovo je trebalo možda malo pričekati da vidimo kako će djete rast. Imaš ti slučajeva gdje samo sebe djete šamara. Imaš di cucla prst, imaš di radi to sa glavicom, imaš di evo ponašta je nogom u nogu lupa, imaš svašta. U kaj se treba toliko dramaturgi, treba vidjeti kako se djete razvije. Pa mi imamo toliko ovaj... Epa, koliko vodi, koliko ti se mi imamo toliko kilometraža u nogama, Bog te, pa mi smo gori od, eto, taksi sušta. Ja mislim da ti smiješ reći, ono što se ide na goljak svaki tjedan, jedan zampak, da je ljudima to već dostavljamo. Što sa, svaki tjedan snimamo te videe. Pa dobro, mi moramo snimati se na ovaj. A šta? Moraš imat materijala pa ne gledaj, zato imaš svaki put drugu temu. Otkud oni znaju da smo mišli na boljake, ne znam te, ja mogu imati bilo kako sad i naslov. Mogu staviti naslov. Kaj si? Nisi bacio drugo slučaje. U drugu nećeš dobiti. U slavi druge nemaš. Da. Je, je. Što sad? Što? Što? Ajde Ivane, gledaj. Gledaj di se voziš, ajde. Ivane, smiri se malo, pa ne možeš stalno uvati. Ajde Ivane, budi dobrica. Budi na tatin dika i ponos, daj. Ipak si ti Mikita. E? Ipak smo mi, nas je većina. Daj šu.
Naj se ljutiti, naj regice, naj si život variti, naj. Mumo si mi priskrbili jednu kokicu, se bude koje jajce našlo, se ne. Ne. Bumo išli kod tetica. I bumo se kupili biciklena. Ne. Vum vum. I tako ljudi moji. Gdje je naš, gdje su naši gruntovići sami? Gdje meneš ti to tako dobro skidati kao što je ovaj jedan u školi, što je, mislim da je već koji zagodja bio. U tamo negdje. Eba to? Nikola mene. Da je skidao, ono, pogotovo tetica. Da. Odnosno, ma ja mislim da je to sve. Da, ja mislim da su ovaj... On će ti čekati svjetlo. Ja to ne mogu tako skinuti da hoću. Je, je, on će se ti prisvjetlo. Je, je. Tako ti je to, šefe moj. E, dragi naši, evo, prva 21 minuta je na izmaku. Dobrodošli u 22. minutu. Joj, meni je dragi. Od nas do Četinaol i Zrbini Jasne. Šta? Od nas, od Ilija Vesi, pa do Mašića nam treba 20 minuta. Nije moguće. Pa, brzim hodom da. Da. A sad, gledaj, da idemo prema Patriću. To će ti biti 25, recimo. 5, da. Nešto malo manje, ne pa zbog spetala. Da. A to ti je sve, pa viš. Je, je. A trg je, mislim, negdje pola puta. Da. Trg je pola puta. Je, je. Je, je. Da, si, da. I tako. I tam nisko ide malo u provod. Ide u provod, da. Da, da. U zadnje vrijeme gdje ništa, nekad smo dali češće mjesti. Da, pa zato što imamo gomilu tih dugova i to da ova dole cijela pomoć, a ne želi, bitno da je mrknula nekretninu, a neće čuti za dugove, nema to veze, nekretnina postoji, to nema veze što ona nije bila, nema za mrk razgova padu tu. Ali opet očete biti od sada će do ovdje izaći. Da. Pa zelo. Pa sad nek se ide. Meni upola cijene i gotovo. Je, je. Dobro, makar za garažu se nikad nije puno plaćao. Ma dobro, to je 4 eura. Da to se ne miniš.
vode i, i ovaj, kaj još od komunalne čistoća, to, to je malo veće. Da. Vidim se sad će to podijeliti. Mm. Pa sad kad gospođi dođe račun, ne bit će joj sreće i se. Jesi je ona normalna? Ja ću reći, ne, vi niste normalni. Kako ja to mogla napraviti bez mog doma? Bez moje dozvole. Ja ću reći, a koliko nas ima u, u našoj kući? Koliko vlasnika? Još dobro da nisu oni tražili da se strikno podijeli po, po članovima. Da bude... A ne, pa to je dijeljenje po članovima, jesu dva stanja. Da. Oni misle kad je dijeljenje po članovima, da po kući dva stana, ako imaju, to podijele po pola. Da se strikne. Ja mislim da je tamo sad možda. Da, da. Ako nakon ne dođe, da će da se cijeli po... Aha, oni su obnovili kuću, znači biće kuća. Skoro ista. Samo u modernizam zanje. Da, mislim da je to nekakva bila voda zaštićena ovdje. A pitaj Boga, vidiš da je to bila natječa. Pa znam, ali oni moraju na isti način izgraditi. Mislim, isti ovih. Da, kabarita. Kabarita i na istu, ako ak je recimo kuća stradala, da se ne može obnoviti, a stara je, ja mislim da oni to moraju izgraditi tak kak je prijašnje bilo. Da, da. Onda su se mi sad temperature uključuje. I ovaj, i konzervatori i sve. Ma, samo slušaš ti ministarstvo kulture i to nama, nama od njima rastrada. Pa jebate, od 2020 niko nije u Mimaru ušao. A Mimara je najznačajnija. Ne, tako da... Ovo sam prvodio, sad ko to malo naučiti, koji put malo je stisnuti prisili da sjedi i namiruje, pa ne može stalno izavljevati još. Tako je. Točno ono što je već bilo, što je, što se slađem sa ovom sestrom. Samo ćeš morat znam da će se djeti tako nas boja, da će biti slično ko moja bivša, šta je? Pa ne mora se boja, samo mi koji, da moramo postaviti moja... neke granice. Da, može... koji moja bivša, ona radi. Traži dečka i nešto. Ne da mu sad sve zabranimo, ali da mu zabranimo ono što ne smije. Ako ne smije urat ruku u peć, normalno ne smije. Ma dobro, to je trebalo kažeti, isto koji moja bivša. Da, ispitirat ću tako da sam se nešto nekako spavljeno. To, to već od ranije. Ja sam se naučila na svojoj koži. Šta znači zagrezla. Ja kažem koji... Onda mi ili šta je bio olijandar, metru, šta je bilo, znam da je to peklo koljarac. Ja kažem... Da bi, da bi otkrili, ja nisam mogla reći šta sam zagrezla, koliko je peklo. Onda je, mislim, ti da išao vidjet šta je, da, da mi možeš to reći. Ali, to sam dobro, ja sam dobro, ja nisam probitala i spunila sam. Ali, peklo je koljarac. Koliko sam mogla imati, možda godinu ili dvije. Ja kažem, ne znam što bi čovjek više rekao. Isto kao i moja bivša i njezini starci. Pa čekaj, daj malo, ako imaš troje djece, ako jedno pustiš, drugo, pa pusti i treće, ako treće, malo, ima svoj život. Pogotovo zato što je osoba s imunitetom. Ma nema veze, Gordana. Ne, to hoću reći zato što je osoba s imunitetom. Gordana, to... ali svaka osoba mora imati... Ona mora imati da se može uključiti u život. Je, mora imati, ali ne možeš ti njoj sve... Socijalizaciju. Je, mora imati socijalizaciju. A ona nema nikakvu socijalizaciju zato što je sve brani. E, ali gledaj, ne možeš ti nju doma, moraš ovo, moraš ono, pa čekaj, pa nije ona tvoja sluškinja. Ima tvoja sluškinja, koji ti je to? Može kad imaš vremena, okej, okay, ovo ono. Ona kužiš, jel da šta, ona će biti više doma nego
I onda kaže, znaš, moji su ovakvi, moji su ono. To je isto kriv centar. Znači, ako ti ženu tučiš, koja je u drugom stanu, pa čekaj, meni to nije palo na pamet. A ona je isto malo jači šarmer, da ona nije mogla otići prijaviti supruga, čisto on mene maltretira, ono. Pa nije se njoj, mozak, nije se napila bez veze plodne vode, bez veze, sre. Samo to je isto cirkus. Trebalo bi s tim braniteljima nešto riješiti. Ovi koji su kola tvoja dola. Ne. Njih treba uključiti u neku terapijsku zajednicu. Da nešto... Njih treba uključiti u terapijsku zajednicu. Ne možeš ti doma. A kaj hoćeš? A uzmi zajedno. Pa Ivane, ne možemo te stalno nositi. Boga, dobro. Dosadan je više, ne znam ni sam što hoću. Boga, dobro. Ja ne mogu više. Znam. No. Tako, kako da kažem, ono. Jednostavno, trebaju uključiti u terapijsku zajednicu da ona nešto radi, ne, da doma sjedi i da meditira. I onda se izbacuje na nas. Nema više. Nema više da će se ona izbacivati na nas i da će ona, da će ona tražiti pomoć od svojih čeri da ju štiti. Ti si napravila nama zlo, zlo se napada. Gotovo. Nema više. Ja prašta ti nema više. I onda ona priča, ti si se raspitivala, ajde molim te. Da si se raspitivala, otišla bi u elektrik, to, recite kako da. Ona nije od kada je došla u tu vašu stračaru. Ona si mogla ovdje godinu dana, ajde Boga, dobro imaš muža, okej. Okay. Ajde, muž se kula ručak, ja i ti idemo to obilaziti, to prerješavati, to prebaciti, vidjeti što je ona živi, kube. Onda se vuče gore pa ti zdrma stream, plin pa se pravi luda. Čekaj malo, koji ti je Bog? Ja platim njezin plin od 3000 kuna, pa šta ti je? Jeste normalno? A ima dolje, kod je... u svom stanu i ovo i ono, i onda meni viče plin je skup, plin je ovo, plin je skup, plin. A i struja će biti skup. Sad sadimo kad vidim uplatnice. A ako dođe rata od jedno 500 eura, ja platit neću. Ja idem na moj. I to ću dat odjet, u istu. Danas čitam u 24 sata sina pretresa cijelu Republiku Hrvatsku i sve građane Republike Hrvatske i proglasit će osobni bankrot. Tako da neke stvari ono. Građani koji imaju nešto, njima će proglašiti stečaj za ovoga. Mi smo to radili, stečaj. Da. Ali oni su napravili čudno. Fina je od mene sa smrti mame napravila stečaj korisnika, ili tako se to zove. A onda otkud su ti dugovi? A ja ne znam. Zašto ovak je na smrt? Jel ti je rekla, jer je ženi bilo čudno u Fini. Ona u kompjuteru ima dugove i sve, ali kaže, to je ta kartica je cijela zatvorena. Na to ime i prezime. Taj ovim. A ne znam.
štampino i to je zajedno. Da, ma da oni... Ono što je rekao odite, koji ne igraju, pošteno igraju. Pa ne igraju? Ako vide da je žena umrla, oni bi trebali te sve... Iako su, ha, ako je nešto bilo utuženo kod odvjetnika, a bilo je kod ovih javnih bilježnika, to ti je nezgodno. Je. Javni bilježnici traže svoja davanja, makar zna koliko se traže, ovaj odvjetnik zna koliko se traže davanje. Odvjetnika ne možeš preveslati. Da, ali koja njima daje dozvolu da oni naplaćuju više nego što je općenita tarifa i tog svega. Da. Meni je sam odvjetnik rekao da čistoću, kaže, ne, vi ste previše platili. Kaže, računamo da je ovo bilo oko 127 i kak se završili na 400. Znači, to je jako teško. Ne znam što ti će napišiti, nadam sve reći. O, ti možeš biti ne znam šta, inteligentna i svašta nešto, kad je to takak je. Tak da. Ivane, imaš sveti što da vas nije uče. Je. Što nije vani 35. Je. Da je 32 metra nebitnijeg nosio. Nije si pretežak. Je, sigurno. Što je ovo pa kako? A dobro, gle, idemo prema Evropskom. Ne, pa ćemo to. Ili u cvjetni, ili ne. Šta si? Ne znam. Sad bi ti čovjek više rekao. Doktora Franin Festival na 14.29. Oho. Čekaj, stavim tu, uz udrugu.
Ja ne znam da je bilo za kvalitet. Ali što? Većina, ja ću sad od 1.7. biti mentalac, ali baš mentalac. I kad mi neko se tako bude obratio ili nešto, oprosti, meni neće pričati na moju adresu. Duf! A ne vam se baš tako može. Ne, prema svima, ne samo prema njemu, prema svima. A to uključujući i onu našu dolu. Ona meni priča o struji ovom, ona u, kad je došla u kuću, pa kako je nije, kako je srce ne boli, kužiš da ti im, da živiš u kući, a da nemaš nijednu režiju. Da nemaš nijednu režiju na sebi. Kako te srce ne boli, ako ga uopće imaš. Pa ja da kupim stan ili nešto, ili da dobim neko nasljedstvo. Prvo što bi ušao uzobi ključ, struja, plin, voda, smeće, sve prebacio na sve. I onda dalje, ona zamislila, ona lijepo ušla kod dama, tamo se ko frči, ono, isto koji, pa ta cijela tvoja ulica je luda. Onaj dan tolika, a hajka, joj, nema vode, Isuse, nema vode, ajme, idemo, zovemo hitne intervencije, ajmo. Onda ti kažeš, ne bude živčan. Pa pored takvih ljudi ti moraš biti živčan. Pa nema vode, i šta sad? Imaš trgovinu. Odeš u trgovinu, imaš pametne telefone. Skini aplikaciju, naruči si 10 litara vode i dovest će ti svatko. Isuse Bože, šta sad? A šta bi trebali ono, kad je bilo dolje u Sisku, kad su bile one prevrtače. Kad su bile one prevrtače dole. Pa kad je prevrtača skinula obitelji kuću,
došla ti prevrtača u spavaču sobu, ono, kreveti mi ovak visi. I šta bi oni trebali te kreće? Prežive šok jeba, ispod kuće. Ispod kuće, u dole, u šupu. I sad treba toliko dramatizirati. Nema vode, bić. Nema je za 10. Na. No. Sve nešto ono, kažem, hoćeš biti dobar, ne možeš. I onda... On sebe, Bog te, ja... Ne znam. Neću, ja kažem, ja sada od 1.7. mijenjam svoj kotač. Idem na ljetno radno vrijeme. I sad, što se god bude gdje je zbivalo po ulici, ne, zovite hitne intervencije. Ne, zovite elektro. Ne, zovite čistoću. Ne, ovo. Ne možete. Ne znam. Pravit će se jednostavno. Dobro, ne, prema svima. Mogu. Ovi svi mene ne plaćaju. Niko me ne pita jel ja mogu živjeti ili ne mogu, jel plaćam tuđe dugove za koje ja želim, ne znam. A tvoj uvijek se izbaci iz toga. A ova tvoja, ona nju ne zanima, ona nije bila. Meni će jedna Dora pomagati. Zamisli. Ona će, kaže, organizirati humanitarnu akciju za nas. I skupljat će. Ljudi ti sliji pomažu. Je, ljubavi. A to je drugo da ja tebi pomažem kao tebi. Ali mi ispod sebe koga imamo. Ja ću debelo i guski mazati to. Neću. To da si ti ostala jedinica. Pa ne znaš samo raspolagati s kućima. Pa ja bi naše ljude koji bi nam pomagali. Ne moraš više nikad na poslu dolaziti. Nikad. Imala bi para, ono, dođeš u trgovinu, izvolite gospođo Mikita, što hoćete da vam ponudimo, dajte mi janjetinu, svinjetinu, špek, sve pola konzuma pogledaš. Samo s ovakvom dole ne. Kod mene nema riječi, nisam bila, nema ništa, u ovoj državi se mora živjeti. Jel dolazi deložacija gore? Ja u svakom trenutku mogu to pustiti. Ja ću pustiti. I još ću za kanal snimit i naglasit ko je kriv. Nema tu kod mene. Oću neću. Gordana, ja novaca, ja sam sve razvajio. Ja znam, sve. A ne moraš ti zato? Ne, ne. U svijetu. Ona će ti se samo smijeti. Mi radi njezinih dugova nismo od prvog mjeseca, od drugog prdnuli nisi. Prdnuli nisi. Mi nismo prdnuli od njih. Jer smo mi, gdje bili, mi nismo otišli ni sa malim na košti, ni ručak u kaši. Jer naš budžet se vamo ide na troškovnik naše zgrade. Ja ću tu izbacivat ide i ne znam kaj da provedu od ruske naše mrake. Još da ne idem na namor, ma ja idem na more na inak, pa nek tuđe do deložacije, pa ja te nemam kam vratit. I gotovo. A šta bi da ti mama ne bi novca? Ovdje ne bi nikud. Pa ne idem ja nikuda, nego bi ja pustio deložacije. I gotovo. I nek ti odeš sve. Ne bi, ja bi spasio svoju elektroniku. Pa ja nisam lud da ovaj dole dam da mi pljene da se ovi novi. Ne. Pa to je kriv. Njezin muž, što ne znam s njom razgovarati. Sam Bog, on je običan papa.
on je papa. Ali onaj, on je najbolje što je rekao, znači sam sebe si ubio u pojem. Ja sam kratko kositira, pa jesi, zato trebaš ići na psihijatru, isto kao i tvoja ženica. Ja ću reći odvjetniku da trebamo pokrenuti, da idemo, da ja hoću tužiti. Hvala, testiraj vodu. Aj, tu čekaj. Tamo negdje gore ti je. Koliko sati? 8.28. Tako da kažem. Hoćeš da tu negdje stanemo, da ti pripremiš izi da je. Di? Baš stoječki pripremati hranu. Pa dobro, voda da se grije. Ali možemo probati, ali sad... A šta ti bude galamina, Bore? Pa ne, pa budemo. Samo da dođemo negdje da se... da sjednemo. Vidim ja da neke ti stvari ne razumijem što ti će. To ti čovjek, voda se treba griti. Ljudeki, vidimo se. Eto, ljudeki, metnuli smo vodu grijati. Malo me. Easy baby. Dok dođemo do negdje, taman će, sad je 31%. 31 stupanj. Pa nek se grije pomalo. I onda ćemo stati, onda će se prati, rasladit će se. I dobro, taman nek se hladi dok dođemo do Goljaka, sad ćemo u onaj park i preleti i idemo dalje i dok nek se grije. I tako, tako. Eto, ljudi, sad smo malo u gradu, pa je među gradama jako toplo. I to sve. Dakle, ovo ide pod dirkama. Trga se nije kaba. Da, da, tako ti je to. Ja kažem, ti kažeš za drugo. Ja imam račune od banke i to sve. Imam originalne račune. Ja ću reći od točno šta, kako. Ja sam platio naš dug, sada plaćam njezin dug. Oprosti. Sada plaćam na njega. A ona će mi dolje spavati i pričat mi budalašte. A za dug neću ni čuti. Dug će se čut i gotovo. Ako ne, elektra će pasiti. Pa ja, dok ne da novac, neće imati struje. Ja ću pomoći. Ja idem sad na more i još ću razmišljati kolika rata struja će me dočekat kad se vrati. E, vidiš, što je posao? I što je posao? To je otimačno.
stojati mačine. Ja plaćam u Zagrebu, režija idem na moru. E sad, tu nešto, draga moja, nešto ima. A to je ono što je rekao odvjetnik, to je dobro rekao i to je dobro da ti učio. Ona je tebi uplatila u džir, i to je mislila, a šta ona dva puta? Šta ona dva puta je tukla kad zna? Šta tu tleki znaju? Tako da on. Sir zatim na poveć i odmah mlijeka. Evo ovdje. Pa da, kad vidiš cijenu prsta, odmah te čopi infarkt. I letiš u rekavu. Da. Da, da. Da, da. Da, da. To ti tako ide. Evo, kaj ste mislila? Evo, kako mi skuplja. Mi si uzela onu veliku bocu. Koju veliku? Sa vodom. Ma unutra ti je isto ljudi. Ovaj, što sam ti ja htio reći. Viš kak nama dobro ide, je? Pa mi pucamo videe jučer, danas. Mogli bi sutra negdje malo snimat. Da, ako bude vrijeme dobro. Znaš da ovisimo o vremenu. Ma šta, mi ovisimo. Kupit ćemo si kabanice. Nije staro našim kabanicama, neki staro tvojoj tehnologiji. Pa i to ćemo kupit kabanice, direkt, ne? Kupit ću onu kutiju što imaju ove gradske kamere, onu vodootpor. Sa brisačima, ono. I onda kad mi padne kiša, stisnem tu gumb, ću se staviti, ne? I dobro. I imat ću onu tekućinu, znači ako si mutna, više ne moram, joj ljubav, još imaš maramice. Lijepo stisnem, malo pošpricam i upalim brisač. Ha, ha, ha. Da. Ova? Pa moram biti u hodi. Aj, došlo vrijeme da se želim ja. A joj, na dan svadbe, kak ću ja napraviti ludnicu u kući. Pojačat ću muziku i sve snage. Kupit ću onaj Bluetooth zvučnik od 60 W. Vidiš kad on počne trest. Kad on počne trest. Aj, došlo vrijeme. Ženit ću se ja. A, reć? Moja mala djevojčica, mali plaća, okreni se prema meni, odlazi ti. Znaš kuća tebe, Marinu i Ivana, jedan put odvesti. U muzeju iluzije. Aj,
zemlji. Ja, ja. Sat i nešto. Sat i sedam. A meni to ide u korist, ja snimam, imam puno videa. Jo, imam doma videa za montirat. Jučer, pa prekičer, a jo. Aj, došla vrijeme, ženit ću se ja. Moja mala djevojčica je najslađa. Okreni se, premi meni, pogledaj me ti. Neka znaju branitelji da si moja sada ti. Tri godine dana čekao sam te ja. Je. To ti tak ide. Mali! Mali, mali! Je. Tak je to, ljubi moj. Došće ja samo mislim da je danas petak. A danas je utorak. Tri godine danas čekao sam se ja. E sad ću tu stati samo na pametnu sluku. Da bi me se ugrijalo i da zmiješam i idemo dalje. Tri godine danas čekao sam te ja. Ljudi, stanka. Eto ljudi, pauza je gotova. A dogodila se malo, ne znam da prosila se. A dobro ljube, dešava se, no naj. Da, sad da smo negdje trebali ići, to stavim i sad ne bi djeti imalo za jel. Dobro, zato metneš dva puta po tri, pa ti jedna roknje. Evo vidiš, ovo ću ja tebi kupiti, vidiš. Ovo se sve rasulo, sve otvorilo i rasulo, nije. Da, nema i svat ljude u papirnih maravica. Nema biti zivica. No nekaj tebi fali, dobro ćeš se fali. A sad ljutiš. Lijepo moramo uživati. Da. Ja, meni joj. Čekaj, ja bocu ne gledam biće. Aha, ne, teže. Teže bocu. Da. Je. Eto lik zapisuje sirotinju onom mečka.
Da, da. Sad ćemo ići bez brige na more. Sad ćemo imati videa, lijepo to sve posložimo. I bok te već, evo. No, tak si mi, tak. Dobro, pa je odpao malo, pa sad. Nije Boži. Pa ja ću ga sad zavljođen. Ja goljak tamo na onoj stolici. Na onom stolu prisvući. Dobro. Pelenu mu najprije prisvući, onda ću ga pustiti da se najede. I, ja, ja. To ti je tako. I tako. Da, da. Robotaksi. Da. Već robotaksi i onda ćemo... Ma cijel igrač s robotizmom. Kako je krenuo? Ja. Dobro došli u robot taksi. Izvolite, kam danas putujemo? Vaša cijena na vožnje je 54 € i 78 centi. Plaćate gotovinom ili karticom. Zahvaljujem. Vaš račun je plaćen. Hvala lijepa i doviđenja i vidimo se opet. Pa sad već u banci razgovaraš. Prije dok doveš službu za korisnike njihovu, javio ti se umjetna inteligencija. Mija se javlja. Mija. Lijepo ime Mija, Mija, Bog te živio. Da. Kako vam mogu, dobar dan, kako vam mogu pomoći? Možeš. Je li sve jasno? Ili trebate još pomoći? Trebam. Kako vam još mogu pomoći? Možete mi pomoći u seksualnom, kako... seksualnom životu. Daj šuti. Nažalost, na to pitanje nemam odgovor. Je, to ti tako ide. Mm. Baš kada s čovjekom razgovaraš, ja mislim. No, pa istina, pa to ti kažem. Eto, sad 15 minuta. Da, sa stajanjima. Da. Da nismo stajali, sad bi već bili... Dobro je, Ivane, mi. Evo, sad ćeš ti vidjeti svoju petuljerku. Ja s mokrim dupetom. Ja sam se popišala. Malo zamiješaj guzom da ti se bolje osuši. Daj što. No, onako malo. Kao da imaš sa svake strane 30 cm. Daj što. E, da. To ti tak ide, ljube moj. Da. Eto, to je taj valda. I došao po onu gospođu. Meni je. Ivane! Šta je bilo? Kaj, kaj vrištiš? Hajde, idemo. Stigli smo sad. Pa Ivane, evo sad što izvedi. Kolica, smiri se. Evo Ivane. Dosta je bilo. Ajde. Ajde, došlo vrijeme da se ženiš ti, moj dragić. Evo Ivane, evo nas na goljaku. Ivane, daj se saberi, ajde molim te. Šta sad opet? Konjaš. Konjaš, konjaš.
Aj, dosta je. Stalo da odrugija nikakva. Nima ne, ajde smiri se. Sad je s čim dođemo na preslačenje. Ali pod uvjetom da si miran i dobar. I gotovo. Dosta je bilo toga. Ivane, dosta. Ivane. Da, Ivane, da. Ivane, ne se stresiraj. Da, da, Ivane, da, da. Mama se slušat mora. Ajde, da. Šo vrijeme. E, tako. Šta odmah ga do kraja? Sad se smije, da. E, pa to je muška velika. Oho! Šta? Pa da, tu smo kod da smo došli na Usahal, bok te. Prvi put da nema kad se ljudi pametni idu na more.